Želite li da postanete milioner? A šta ako bi vam se to zaista i dogodilo preko noći bez ikakve najave? Da li bi vas obuzela neviđena sreća ili bi vas paralisao strah? Ova situacija zadesila je junake predstave Prah, koja na jedinstven način priča o nama, našoj permanentnoj tranziciji, nadama i večnoj borbi. Prvo ovogodišnje izvođenje zakazano je za 21. februar u pozorištu Teatar na Brdu i to je bio povod da u goste pozovemo Zorana Cvijanovića, koji sa Natašom Ninković igra u predstavi koju publika godinama rado gleda. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala što ste došli. Hvala vam. Da. Pre nekoliko dana vam je bio rođendan, je li tako? Jeste, da. Da, danas imamo, malo pre sam, Nin je slavio pre dva dana rođendan, vi, tako da cijelo jutro čestitam rođendane. Dakle, je li ovo prvi izlazak na scenu u ovoj godini? Ove godine jeste. Trebalo je sutra uveče da igramo sa predstavu Boška Buhe, Provalnik u Vuku, ali je otkazana zbog bliskih kontakata sa ljudima koji su bili pozitivni, tako da eto, to je sad šta da radimo. Ali dobre vesti su da su počeli da zakazuju predstave i da ćemo se vratiti u pozorište. Je li to, kako je izgledao i period bez pozorišta i bez predstava? Koliko to teško pada čovjek? U oktobru smo malo igrali i sve to zajedno. Pa nama jako teško pada, kao i svima koji ne mogu da rade. Mislim, kako da kažem, s jedne strane nedostaje ti posao, a s druge strane mi smo stvarno naučili da sve životne probleme rešavamo tako što se branimo radeći, jel tako? I onda, pogotovo za nas, kad odemo u pozorište, mi se tamo potpuno resetujemo, sretnemo s ljudima koje volimo, s kojima provodimo život i sve to zajedno, a s druge strane i podelimo to sa publikom, pošto pozorište je specifično zbog toga što ono na neki način na tih sat i po vremena zaustavio ovu stvarnost, što mislim da nam je sad stvarno onako baš jako potrebno. Da, to fali i publici, u stvari, ta terapija, to je taj terapeutski efekt. Tako je bilo jako uzbudljivo. To je bilo pola sale, ljudi su sedeli i bili disciplinovani, naravno, poštovali smo sve mere i tako dalje, ali je bilo jako uzbudljivo i nekako posebno dirljivo. Nekako neka vrsta solidarnosti se tu, kako da kažem, desila nekako samo od sebe. Da, ništa čoveka ne spoji kao zajedno preživljena nevolja. Pa jeste, baš to. Da, citiramo Andrića. Kakav je osjećaj, dakle, eto, osim te solidarnosti i međusobne empatije, činjenica da je poluprazna sala, mnogi koji su mi dolazili gosti su rekli, pa to onako izgleda kao kad si na generalnoj probi, dakle, taj neki osjećaj. Ja se sećam posle fakulteta kad smo očistili pivaru dole, bili jedno vreme dole bilo pozorište i onda je to bilo mesto za koje ljudi nisu znali, mi smo igrali neku predstavu dole i onda bi nam došlo, na primjer, 12 ljudi, pa 7, pa 5 i onda je bio problem u ekipi da li da igramo, da li da ne igramo. Na kraju smo se dogovorili ako dođe jedna osoba igramo i na kraju se to i desilo. Došla je samo jedna gospođa i sedela sama u publici i mi smo za nju odigrali celu predstavu. Igrali smo Vojceka u režiji Suade Kapić. I ona je žena, posle toga nije mogla da izađe iz pozorišta, toliko je plakala bila, jer ono prosto nije verovala da je tako nešto moglo da joj se desi. A i nama je nekako bilo drago, jer nekako u stvari čovek s jedne strane igra i za publiku, ali opet igra i za, kako da kažem, neke etičke norme koje ne sme nikada da izneveri. Dobro, nije to loše i za sujetu, dakle, da naučiš da igraš. Tako da nemamo problem, neka dođe i dvoje, neka dođe i petoro, mi ćemo igrati. Ali Prah je mnogo gledaniji od tog jednog ili drugog. Prah nema nikakav problem s tim, ono uvek je bilo u rasporedu, to, kako da kažem, maksimalno ono što je moguće, tako da Prah je divna predstava i ono što je interesantno, sve ovo što si rekla na početku je tačno, to je priča na neki način o nekoj vrsti tranzicije, o nekim ljudima sa margine koje je zadesilo to da dobiju ogromne pare, a onda shvataju da u stvari ne mogu da promene život i odlučuju se ipak za ljubav, što je ovako jedna divna ljudska poruka. A zašto jedno isključuje drugo? Zašto nam novac toliko poremeti? Pa to ćete videti kad dođete da gledate predstavu za sat vremena, koliko njih dvoje čekaju da im se deca vrate iz škole, oni praktično prevrnu ceo svoj život i shvate u stvari da ne bi mogli da podnesu tu promenu, u stvari da nemaju rešenje. Ali ono što je interesantno je da je to pisao Mađar Đed Špiro, za koga kaže da je njihov Duško Kovačević. Ali je neverovatan utisak koji ljudi ponesu sa predstave zato što imaju osjećaj kao da je upravo pisao Duško Kovačević ili neki naš veliki pisac, jer je to toliko vezano za život koji mi živimo. Tako da onda ta predstava nosi neko posebno olakšanje u tom nekom smislu što čovjek kada se poistoveti sa teškoćama to dvoje ljudi
u stvari i preseli tu muku u Mađarsku ili u neku drugu zemlju u Evropi, onda shvati u stvari da je to neko vreme u kome živimo i da je jednostavno muka koju zajednički delimo. Pa da, kad već govorimo to o terapiji, to je ono što negde često zna da bude spasonosno i u književnosti i u teatru. Da onu muku koju ja imam, nemam ja sada, nego ima i junak iz Šekspirovog dela ili eto, neki junak koji je na sceni. To je bez toga je jako teško živeti. Mm-hmm. Bez toga je baš jako teško živeti. I čini mi se da pozorište obavlja tu veliku, veliku ulogu da jednostavno pomogne ljudima da na sat i po vremena, čak i kad je loša predstava, ona zaustavi vaš život na tih sat i po vremena i vi imate vremena ili da negde odlutate ili da promenite kompletno svoj svet i onda vam to da neku vrstu pauze da malo odmorite od pritiska pod kojim živite. Tako da je to nekako vrlo značajna stvar. Da, sve vreme vas pitam, jel vam fali kao glumcu, jel vam fali kao gledaocu pozorište? Pa fali, naravno, fali mi moje kolege, drage, da ih viđam, jer mi smo ipak neka vrsta porodice koja zajednički brani jedan ceo svet. I, kažem, onda jednostavno, kad ne igramo po 5-6 meseci, to nije sad neka regularna pauza kao tokom godine, pa kao igrat ćemo ponovo, skupit ćemo, napravit ćemo probu, probati pa igrati, nego sad, za ovih 6 meseci, vi se prosto pitate, hoćete li to umeti? Hoćete li to umeti, pošto to sad više nije... Treba ponovo da vozite bicikl. Otprilike, da, da. Ali je bilo dobro, dobro. Ipak je to negde duboko u nama i onda to izlazi samo. Da. Sa ovom predstavom ste vi dosta putovali, Nataša i vi, i sad je to takođe onemogućeno. Ono što je dobra strana ove predstave je da nije epidemiološki opasna, jer je samo dve osobe na sceni. O tome se takođe polemisalo. Da li treba da se igraju samo one predstave koje to nemaju veliki ansambl na sceni ili ne? Pa nek mi bude oprošteno, ali u pozorištu se vrlo retko kad dešavalo nešto to. Da neko dođe bolestan i igra i vaš kolega vas bukvalno... Ja se sećam, igrali smo San letnje noći i Dragan Mićanović i ja smo igrali. Ja sam igrao Puka i unosio sam mu se u lice jer je scena zahtevala da pokažemo kako on mene ne vidi, kako je on začaran i kako mene ne vidi. On je došao gripozan i bio potpuno nije mogao da govori. Ja sam se unosio u lice, on me celog onako zapljuo s oproštenjem. Ništa, ja se umio, otišao kući i zaboravio na sve to zajedno. Tako da mi smo negde, kako da kažem, pozorište vas na neki način štiti upravo time što ste negde drugde, negde nekako nema tu ko da loše prođe. Jednostavno, promenite svet i osjećanje i onda vas to štiti. Eto, i postoji to pravilo, to je sad kad kažete Mićanović došao gripozan, da se igra bez obzira na sve. Negde sam pošto da je Rahela Ferrari, na primjer, odigrala maltene sa polomljenom nogom ili tako nešto. Dakle, sad, do koje granice se ide sa tim? I šta se to desi na sceni pa čovjek dođe sa temperaturom i iznese predstavu od 2 sata? Pa upravo ovo o čemu pričamo sve vreme, što tamo uđete u neku, kažem, jednostavno neka druga osjećanja, promenite, više niste ni vi, nego ste sad neko drugi i učestvujete u nekoj drugoj priči, ali kod pozorišta je dobro što je ta druga priča kompletna. To je zaista jedan kompletan neki drugi svet. I vi onda odete tamo, a tamo ne može da vam se desi ništa zlo, pošto je tamo sve isprobano, sve je postavljeno, sve je u svrhe priče poređano kako treba, tako da vas to na neki način, kažem, štiti. Ali ono što je najmagičnije od svega, što to pređe i na publiku, što taj kompletan utisak, ono, i publika i doživi i preživi i odnese kući. A kako je na filmskim snimanjima? Tu nema tog kontinuiteta. Pa jako sam negde stvarno iskreno zahvalan što smo bili ipak, filmadžije su ipak bile u situaciji da nas tretiraju kao proizvodnju. Kao proizvodnju, kao neku firmu koja se bavi bilo kakvom proizvodnjom. Ali s druge strane moram da kažem i da smo stvarno bili, evo vidim i vi, ste jako disciplinovani, poštujete sve ove neke dogovore koji su aktuelni, sve to zajedno, i da kucnemo drvo, sve je bilo kako treba, mogli smo ipak nešto da radimo. Za razliku od naših kolega muzičara koji su stvarno u ozbiljnom problemu i kojima, ne znam, mislim da to treba krajnje ozbiljno shvatiti, jer tu ima jako puno ljudi koji ne mogu da rade, koji jednostavno bez publike i bez javnih nastupa nema života za njih, i da o njima treba ozbiljno misliti
i što pre pronaći neki način da im se pomogne. Da, mi sve vreme ovde govorimo o to duhovnom stanju, a u stvari ovde je sad pitanje i egzistencije koja je onako dovedena u pitanje. Da, snimali ste kralja koji ćemo gledati. Da, sa šotrom. Sa šotrom, da. I kad sam vas pitala šta ste glumili? Opšte mesto. Da, Korošec sa Slovenca. Da, Slovenca. Ti Slovenci vas prate čitavu. Izgleda, da. Da. Kako to objašnjate? Imate slovenačkih korena? Pa nemam pojma, to je tako bilo. Ja ne znam, ja sam prvu predstavu kad sam igrao Slovenca, kako se zove, igrao u Ljubljani. To mi je bila premijera. Na domaćem terenu igrati Slovenca. I danas se sećam, to je bilo u Cankarjevom domu kad sam progovorio da je bio vrisak u sali, onako bukvalno neki neverovatan, kako da kažem, utisak. A s druge strane, kompletan ansambl Atelija 212 je posle toga kad se spustila zavesa ostao na neki način da mi čestite i onda sam u stvari shvatio kako smo tremu svi zajednički imali, jer to je ipak bio neki nastup koji je trebalo preživeti, tako da... Ali od tada, eto, igrao sam posle Zmaga, pa sam sad poslednje, od 18. i 19. smo radili seriju za slovenačku televiziju, gde sam baš igrao na slovenačkom i to mi je na neki način dosta pomoglo da malo učvrstim to oko jezika. Čekaj, kako vam je znanje slovenačkog? Pa generalno mogu, sa devojkama se dobro razumem. Starijim, ovi moje godište i to. Jer one su na neki način predusretljive. Tako da i ono što ne kažem kako treba, one razumeju. Aha, dobro. I pitanje koji jezik koristite. Izgleda to neki nešto drugo u pitanju. Da. Ja, kad sam se pripremao za ovaj razgovor, pronašla sam na sajtu Boško Buha kao neki vaš rezime i deo vaše biografije i između ostalog ste rekli da vam je omiljena vaša uloga koju ste snimili u seriji Sivi Tom i da ste rekli da je vi trebalo da platite producentu da dobijete tu ulogu, koliko vam je ona bila značajna. A ja sam čak mislila da vam je, moja percepcija bila potpuno pogrešna jer ste vi dugo bili šojka i mislila sam da je to za glumca onako opterećenje kad ga jedna uloga toliko dugo prati. Mislim, mada je to u stvari dokaz da ste... Pa sad možemo malo o tome da pričamo generalno, jer to jeste malo neuobičajeno da mladi glumac krene sa ulogom negativca, a da onda, sad mogu to da kažem, ostatak karijere bude sa strane komedije. Pre bi mogli da kažemo, eto, komičar, jer tako me život vodio jednostavno i takve su me stvari, ono, sledovale su me takve stvari. Ali ja se i dan danas sećam tog dana kad sam došao, imali smo predstavu u Jugoslovenskom dramskom pozorištu i kad sam pročitao tu seriju koju je pisao Gordan Mihić. Mislim, to je, kako da kažem, to je bukvalno kao ovaj Milion u prahu. Kad završite akademiju pa dobijete da igrate nešto što je napisao Gordan Mihić ili Duško Kovačević, to je bukvalno za mladog glumca dobitak na lotu. Tako je. I ja onda sam to tako i rekao. A onda me Aca Berček pogledao u onom raspoloženju pred predstavu i rekao, a ti inače imaš neki mali privatni biznis, pa od toga živiš. I već sam tada imao dobar refleks da ne ulazim u polemike sa Acom, pošto, znaš, Aca je... Ne može biti bolji prijatelj kad je prijatelj u pitanju, ali mora čovjek malo i tu da se navikne na njega. I mislim, dobro, znali smo da nam je mesto, mi mladi glumci, ipak Aca je bio uvek onako... E da, to je specifično kaljenje mladih glumaca u tim bifejima, pozorišnjima, da, s kim ne treba se zakačiti. Snimali smo Mora u 76, čuvenu seriju koja je prikazana samo jednom. Zašto? O, ne znam. To je tako bilo. Ali tu je stvarno igralo puno glumaca i Miki Manojlović, i Bate Živinović, i Pavle Vujisić i tako ovako. Što se na brzinu sećam, ali tad smo se upoznali, Aca i ja, i od tada postoji to neko... i kolegijalnost i prijateljstvo. Da, a inače kako provodite vreme? Znam da ste često na Mokroj Gori, je li to sada još češće? Pa evo, ti znaš da bi se sad u ovo vreme viđali na Kustendorfu, ali sad, pošto je online, onda nekako smo propustili, pa evo vidiš, opet smo se sreli. Pa provodim što više vremena van grada, zahvalan sam što... Da budem iskren, kad je ovo sve zajedno krenulo, tih prvih mesec dana je bilo jako teško i čovjek ne ume da se snađe. Jeste se odmah evakuisali tamo? Na neke, da. I onda kad sam otišao tamo, onda sam u stvari shvatio pod kakvim smo, ne samo ja, nego generalno pod kakvim smo svi pritiskom na neki način bili i kako smo navikli na neku brzinu, na neku gomilu obaveza koje smo prihvatili na sebe.
koje to ne bi ni primetili da nam se nije ovo desilo, da nam je ovo omogućilo da malo stanemo. I onda, kad smo malo stali, stvarno sam osetio neku iskrenu zahvalnost što smo ipak malo stali. Jer sam u stvari tek onda shvatio pod kolikim pritiskom smo i ja lično već bio. I to mi je negde jako prijalo. Mogu sam da puno čitam, mogu sam da se puno šetam. I to mi je prijelo. Ajde se sad vratili na staro. To je ono što nam je svima bilo, pa ne, shvatili smo koliko... Ali sad mi već iskreno nedostaje. Baš mi onako nedostaje mnogo. Brzina? Pa manje više brzina nego posao da radim. Aha. Tu najviše mislim na pozorište. I zato se iskreno radujem da ćemo igrati, početi ponovo da igramo i to sve zajedno. Da. Evo da samo napomenemo, dakle, 21. je zakazano Teatar na brdu Prah. Tako je, Nataša Ninković. Nataša Ninković i Vita, to je stvarno obećavajuće, da, za nas koji nismo gledali, eto. I za mene je uvek, pošto Nataša, kako da kažem, tu predstavu uvek pronađe neki novi i do tada ton koji nismo čuli i onda ta predstava je uvek na neki način drugačija. I to su nam rekli mnogi ljudi koji su gledali predstavu više puta. A je drugačije u odnosu na to kako publika reaguje ili već znate koji su to kidači kad publika? Pa generalno i znamo, ali uvek publika nekako drugačije reaguje. Desilo nam se u Valjevu da prvih 15 minuta niko nije zucnuo. I onda ih je Nataša pitala šta se desilo što niste reagovali. Pa kaže, nama je to delovalo kao neka privatna svađa između vas dvoje, pa smo onako se zatekli, nismo znali šta da radimo. Zamisli to. Tako da, ali igrali smo je, malo pa si pomenula, igrali smo je od Islanda, što kaže koja zemlje sa podnim grejenjem, pošto je on bio nedelju dana posle nas, to je zemlja sa podnim grejenjem, do Kanade, Amerike, Australije, Londona, Beča. Mogu da znam si koliko su divni ti susreti sa ljudima koji žive tamo. To je zaista dirljivo. Koliko oni čestno za svakim. To je zaista dirljivo, da, da, da. I nekako smo i mi ponosni, nekako čovjek se vrati ponosan što je bio i potegao toliki put. Tim ljudima to mnogo znači, pa i nama iskreno. Znaš, nekako čovjek ima osjećaj da mu život ima smisla. Da, ali malo onako imaš nekad i gorčinu kad shvatiš da je možda najbolji deo nas tamo negde. Da, to je... Da, pa ja znam iz mog 4.6. ono maturskog odeljenja da je 28 ljudi negde. Da, eto to... Ali sad smo svi na grupi, tako da smo opet zajedno. Na Viber i WhatsApp grupi, da. Hvala ti mnogo što si došao i što si ovog jutra bio sa nama. Hvala i vama što ste me pozvali. Dakle, znam da ti ovo nije česta aktivnost, gostovanje po televizijama, ali evo, gledamo te ponovo u pozorištu. Zoran Cvijanović.